Pozdravljam vas, prijatelji. U ovom videu ćemo govoriti o lunarnoj aktivnosti, važnim aspektima i tranzitima planeta u junu mesecu 2022. godine. Govorit ćemo o tome kako će ovi događaji uticajiti na nas kao kolektiv i na pojedince. U srednjem delu videa ću pričati kako Mars i Jupiter u junu mesecu utiču na sve znakove zodijaka. Znam da to mnogi od vas žele i sada ćemo malo pričati o individualnim horoskopima. Ne zaboravite, molim vas, da su ova videa samo inspiracija za vas. Nije dobro doslovno shvatati ovo o čemu pričamo, već je dobro ovu našu priču shvatiti na simboličan način. Inače, naravno, mnogo je mogućih interpretacija svakog aspekta astrološkog i ja se uvek trudim da kažem ono što je najbitnije, znate, nikad to ne može da bude potpuno, to je apsolutno nemoguće. U videu za maj sam, pričajući o pomračenjima, preporučila svoje konsultacije koje se nalaze na sajtu simboličkog mišljenja u sekciji usluge. I zovu se naleženje smisla sobstvene egzistencije. To je jedno tumačenje horoskopa na osnovu starih indijskih tehnika. Znači, to sam preporučila jer smo inače pričali o pomračenju koja su vezana za tranzit mesečevih čvorova. Ali pošto nisam rekla tačan naziv, onda su neki od vas naručili seminar koji se nalazi u sekciji proizvodi, dalje u podsekciji lični razvoj, astropsihologija. I taj seminar je posvećen planeti Jupiter. I zove se u čemu je smisao vašeg života. Znači, htela bih ovde da upozorim da znate šta je u ponudi. Te preporučene konsultacije su nešto drugo. A ovo je kratki seminar jedan o arhetipu Jupitera. Nadam se da je sada malo jasnije. Lunarna aktivnost u junu mesecu je sledeća. 14. juna biće pun mesec u strelcu, a 29. juna će biti mladi mesec u raku, bolje da znate to, stalno pričamo, bolje govoriti kraba nego rak, jer je ovo bolest sada već. Od važnijih tranzita recimo da je Sunce do 21. juna u blizancima, posle je u krabi, Merkur je direktan od 3. juna, ali izlazi iz svoje senke tek 19. juna. Znači, od 3. juna smo malo već slobodniji i komotniji da potpisujemo ugovore, kupujemo karte za putovanja, da kupujemo bilo šta što je bitno, tako je to malo veće, to je već moguće od 3. juna, ali je najbolje od 19. juna kada se završi potpuno u celini ovaj retrogradni period, odnosno kada mesec izađe iz senke svog retrogradnog tranzita. Dalje, Venera je u biku do 23. juna, posle je u blizancima. Mars je celog meseca u ovnu, vidite, znači i Venera i Mars su u jakom položaju. Svako se nalazi u domicilu, znaku u kome vlada. Ali Mars je u ovnu, rekao smo, ali tamo se nalazi i Jupiter. Mars tamo neće biti sam. Ne sreću se na istom stepenu, ali utiču na istu oblast života naših ili kolektiva. I o tome ću govoriti ovde posle, kasnije, znači o uticaju Marsa i Jupitera u ovnu na svaki znak zodijaka. Dalje, što je posebno važno za svetske ove događaje, Saturn je retrogradni. I on je retrogradni od 15. juna. Malo će to trajati dok to krene, taj retrogradni period. Nećemo to osjetiti odmah prvih dana, verovatno. Ali to sada evo počinje i biće značajno za razvoj događaja u svetu. Pluton je isto retrogradni neko vreme, a Uran i Neptun su direktni. To je to što se tiče velikih planeta. Inače, 21. juna je letnja dugodnevnica. Veoma bitan dan u godini, o čemu ćemo takođe nešto više reći. Od važnijih aspekata spomenimo sledeće. 10. juna će Merkur biti u trigonu na Plutona. Jedan i drugi u zemljanom znaku donose stabilnost,
materijalno mogu da obezbede nekoga, ako neko u to vreme nešto kupuje, prodaje ili određuje vrednost nečega šta ima. Znači, u principu, vrlo dobar tranzit. Dalje će Sunce biti 16. juna u trigonu sa Saturnom. Pitanje je da li bilo koji aspekt sa Saturnom može biti dobar, ali ajde recimo da kažemo da je ovo dobar aspekt, pošto je to trigon. I to može da bude jedan od tih boljih dana u mesecu ako treba da se donose neke ozbiljne odluke, posebno poslovne odluke. Inače, Venera je, kao što smo rekli, u jakom položaju celog meseca u biku i veoma je aktivna, ima puno aspekata. Znači, ona je u komunikaciji sa mnogim planetama. Čak su većina tih aspekata su vrlo pozitivni. A neki ne znamo kakvi će biti. Uzmimo, na primer, 11. juna, Venera je u konjunkciji sa Uranom, znate. U principu, u astrologiji svaki aspekt je k nečemu koristan. Znači, neke prosto podnosimo teško, oni su neke prepreke, ali nas uvek nauče, ali tako, neki su vrlo harmonični. I jednostavno ih kako se kaže, integrišemo. Sada kada se 11. juna Venera sretne sa Uranom, to su nagli događaji. Uvek gde je Uran, tamo su nagli događaji. Mogu biti nagli susreti, nagle početak ili kraj nove veze, nagle kupovine, naglo neko dobija priznanje od kolektiva, od drugih, ili tako, za svoje delo koje je stvorio, slikarsko, umetničko, dizajnersko ili neko drugo. Znači, neočekivano nešto. Sve ove inače aspekte koje Venera pravi najviše će osjećati bikovi i vage, jer je Venera njihov vladar. Dalje će Venera 18. juna imati kvadrat sa Saturnom, veoma izazovan dan. To je u principu teška energija kada ne ide posao, kada su odnosi testirani, novac se zaustavi i tako, tok novca se zaustavi i slično. Dalje, 19. juna Venera pravi sekstil sa Neptunom, veoma, veoma romantičan aspekt, idealan za pesnike. Dalje, 21. juna Venera je u trigonu na Plutona, to su ti aspekti koji donose velike strasti, koje mogu da se ispolje u partnerskim odnosima, je li tako? A mogu te strasti da se pokažu i bilo gde drugde, zavisi šta vlada Venera u koju oblast života ovlada ili koju oblast života ovladava Pluton u jednom horoskopu. Dalje, 28. juna Venera će biti u sekstilu na Jupitera, planetu Jupiter, što je jedan, eto tako, tih srećnih aspekata kada se neočekivano dešavaju neke pozitivne stvari koje nam se čini da ih nismo ničim ni zaslužili. Rekli smo da je i Mars vrlo jak, ali ne pravi značajne aspekte. Mars je prilično usamljeni ratnik u junu. Ima recimo dva značajna aspekta. 15. juna će biti u konjukciji sa Hironom, znači sarađuje sa Hironom koji je lečitelj. I 27. juna Mars, ovaj ratnik, je u sekstilu na planetu Saturn. A i Hiron i Saturn su mudraci u svojoj, naravno, toj pozitivnoj formi, je li tako? I Hiron i Saturn, kao i svaka druga planeta, imaju svoju svetlu i tamnu stranu. Ali ako uzmemo da je ovo sekstil, onda verovatno i sa Saturnom se pojavljuje Saturnova bolja strana. Znači, u suštinu Mars će se konsultovati, da tako kažemo, sa mudracima horoskopa. Jer kada Hiron i Saturn daju maksimum od sebe, oni su mudri, jer su stariji, ozbiljni, iskusni. Je tako? To je taj arhetip starca u suštini, to je Saturn, dok je Hiron arhetip starog iskusnog lečitelja. A Mars je ratnik, mlad, naivan, brz, besan i tako dalje. Tako da će ovo možda biti za svetske događaje značajno, jer ovo može da simboliše da će se neki rat zaustaviti ili neke borbe, jer postoji saradnja, je tako, vojske i nekih mudrih savetodavaca. Dalje ćemo pričati o mesecu, punom i mladom mesecu i o tome šta znače. Pun mesec će biti u strelcu i on govori da se strelcima završava jedan šestomesečni ciklus. Nešto što su počinili pre otprilike 6 meseci, sada doživljava svoju kulminaciju.
možda će i sami zbog toga ubrzano raditi da nešto dovrše, uglavnom će biti dobro raspoloženi, pretpostavljam, jer vladar ovog punog meseca je Jupiter, što je planeta sreće i uspeha. Inače će mnogi ljudi biti verovatno optimistični u ovo doba. Znači, to je period kada se vidi neka malo tako jasnija ili srećnija budućnost. Ovo je vrlo dobra pozicija meseca za studente i oni koji uče ili polažu ispite i mogu da očekuju uspeh, verovatno ako su spremni, ali tako što se kaže, univerzum im je naklonjen. Mnogima će inače ovaj položaj meseca doneti znanja koje će biti istinita, tada treba osluškivati, znate, ili eventualno i tražiti učitelje ili knjige, ako do tada nismo imali vremena da se posvetimo nečemu što nas zanima. Vladar ovog punog meseca je Jupiter koji će se nalaziti u ovnu. E, tamo njegov vidite optimizam i entuzijazam rastu nekada potpuno nekontrolisano, prosto do neba. Tako da u vreme ovog punog meseca možda će biti i nekog preteranog entuzijazma kod nekih od nas, ali zašto da ne, neka to ponekad bude isto tako. Ne moram uvek pričati, pazite, previše intenzivna energija. Dalje smo rekli da će tokom celog meseca Venera biti u vrlo jakom položaju, vrlo je naglašena njena uloga sada, ali se nalazi u biku, vidite, ona je tu čulna, nije kao u vagi gde je povišena, diplomata i sofisticirana. U biku ona je čulna, plodna Venera, tako. Ali to je veoma dobar znak, sada naša priroda treba malo da se regeneriše, tako da Venera nije baš ono znak prirode i prirodne regeneracije, ali je sam bik znak toga, tako da tu možda možemo očekivati da se događa nešto dobro. Međutim, molim vas, spoj sa Uranom, baš u toj oblasti, recimo ekologije ili očuvanja prirode ili tog biološkog sveta, može da donese nešto neočekivano. Inače, ova konjunkcija Urana i Venere oko punog meseca, znači i neočekivane izdatke, možda neočekivane preokrete u diplomatiji takođe, gledajte, koje mogu biti i dobri. Ili uopšte preokret u bilo kakvim odnosima međuljudskim i partnerskim. Tokom punog meseca Sunce i Mesec će imati teške aspekte na Neptuna. Mi smo o Neptunu puno pričali ove prethodne godine, znamo da donosi tu kolektivnu histeriju, i ovo donosi naravno mnogo toga dobro kao i svaka planeta, ali eto, jedan njegov vid pojavljivanja je ta masovna histerija, pošto je u ribama. I sad je opet pitanje da li će histeriju izazvati poskupljenja, nedostatak nečega, kao što se to najavljuje, ili će ponovo biti pokrenuto neko ludilo sa takozvanim bolestima, vidjet ćemo šta će biti, ali ako gledamo ovaj puni mesec, sve bi to moglo biti kratkog daha. Znate. Ipak Venera koja se nalazi u jakom položaju uglavnom ima dobre aspekte, to smo rekli, pa će mnogima biti obezbeđena materijalna sigurnost, znate. Znači, bilo bi čudno da u junu mesecu traje ovo što se sad priprema kao neće biti hrane i ne znam čega. Vidjet ćemo, malo sam skeptična prema njih, u odnosu na taj njihov program, mislim da to neće u potpunosti uspeti. Tu neku materijalnu sigurnost posebno će osetiti zemljani znakovi, a to su Bik, Devica i Jarac, njih najbolje aspektuje Venera. I sa izuzetkom onih spomenutih dana, kada će Venera imati kritične aspekte, ostalih dana se može trgovati, eventualno uživati u čulnim zadovoljstvima koje Venera simboliše. Dalje, mladi mesec će biti u Krabi, znači u Raku, na sedmom stepenu, ali molim vas, u konjukciji sa Lilit, još je zovemo crni mesec, i u kvadratu na Jupitera, koji je jedan od simbola dece. Nažalost, ova konstelacija govori o tome da će narednih 6 meseci možda biti ugrožena deca ili majke ili porodice, sve što mesec u raku predstavlja. I mi smo čuli, je li tako, da oni spremaju novu bolest, eto ona se sada pojavila i kažu napada samo decu ili većinom decu.
Ako ova konstelacija, ovaj mladi mesec, treba da simboliše to, tu bolest, onda treba da se ozbiljno pobrinemo za našu decu, zbog ovih aspekata, zbog te Lilit, zbog tog crnog meseca koji se pojavljuje u ovoj kombinaciji. Najavili su prosto neverovatne stvari. Ja sam čula kako nemački ministar zdravlja kaže da će oni napraviti vežbu, ali vrlo realističnu vežbu, u kojoj bi se od ugriza leoparda razvila pandemija velikih boginja, tako? Da ne govorimo baš stalno sve te reči. Taj video se nalazi na internetu, ko hoće može da vidi šta kaže nemački ministar zdravlja. Dakle, prvo je bio slepi miš, je li tako, prethodnih godina, sada je leopard. Znači, negde u Africi ugrize leopard nekoga i sva deca bolesna. Tako i onda mora da se leče, znamo se kako se leči, bockanjem se leči. Znači, oni sve kažu šta će da rade, znate, ali mnogi još uvek ne čuju. Kako je to moguće da ima toliko ljudi koji ne znaju šta se dešava? To je skoro neverovatno. Jedno objašnjenje bi moglo da bude da ne znaju sistem u kome žive, jer kada čovek zna sistem, što se kaže žargonski, kada provali sistem, onda svaki događaj dolazi na svoje mesto. To je kao u kineskoj medicini. Ako znate taj njen holistički pristup i znate simboliku pet elemenata, vi ćete uvek znati gde koju pojavu da smestite, jer će svaka pojava pripadati prirodno jednom od elemenata. Dakle, ljudi koji su i dalje naivni, njih u suštini uništava određeni fragmentarni pogled na život, to je moje mišljenje, i nisu u stanju da sagledaju kompleksnost svega ovoga što nam se dešava. Ja naravno ne mislim da je loše da neko ne razume sistem, samo se ipak čudim da eto, toliko dugo traje. Inače, ljudi sa planetama u Krabi tokom ovog meseca će biti vrlo osetljivi, čak će ovo možda trajati i celih pola godine, treba da se čuvaju negativnih osjećanja i možda će ovo sada biti dobra prilika za njih da revidiraju odnose sa decom ili možda u porodici. Mars je celog meseca u ovnu. Rekli smo, tu je u domicilu. I tu se ponaša kao pravi ratnik ili vojskovođa, borac, nekad misionar ili predvodnik. Jupiter je od maja u ovnu, te borba sada jača. Znači, sa Marsom i Jupiterom tu zajedno. I naravno, ogromna je borba u svetu, koja će verovatno kulminirati u junu mesecu. Mi naravno ne znamo uopšte šta se dešava. Kako bismo mogli da znamo šta se dešava, to je moguće samo preko medija, ali totalitarni sistem koji se polako, ali sigurno uvodi u skoro sve zemlje sveta, nam ne dozvoljava da znamo istinu, jer ovaj običan čovek je tako koji prati njihove vesti, vidi, čuje samo laži. E sad vidite, svi ćemo mi na neki način biti borbeno nastrojeni u jednoj oblasti našeg života, u kojoj se nalazi, astrološki gledano, ovan, znak ovna. To je sad bi bilo dobro da znate svoj horoskop. Znači, u toj oblasti života gde imamo ovna, tu će se sad nalaziti Mars i Jupiter i oni će nama dati ili entuzijazam ili neku veliku snagu i tako dalje, reći ćemo šta. Međutim, to je tokom juna, ali to važi samo ne tako intenzivno kao u junu i dalje tokom godine, čak i sledeće godine, znači svo to vreme dok će Jupiter biti u ovnu. A on će biti malo ove godine ovu, malo sledeće godine. Možda ću čak ovaj deo video i seći i staviti kao kratak video. Ali recimo sada ovde, šta ova kombinacija Jupitera i Marsa u ovnu donosi svakom znaku zodijaka? Verujte mi, u toj oblasti života će nam se nešto dešavati munjevitom brzinom. Sami ovnovi će biti prepuni energije, naravno, to je u njihovom znaku, je li tako? Ovo važi i za sunce u ovnu i za ascendent u ovnu. Biće borbeni, odlučni, spremni da nešto postignu po svaku cenu.
ili da nekoga osvoje, molim vas, Ovan je ovde sada veliki osvajač, naravno, ženskih srca ili teritorija, to je sad sasvim sve jedno, praktično. Jupiter ovde inače daje veru u uspeh i podstiče čoveka da preuzme inicijativu, znači ako su spremni, to je tu. Sam Jovanović će biti velika inspiracija drugima, međutim treba da paze da se ne ponašaju preterano agresivno sa ovim aspektom. Izvinite. Dalje, bikovi sa Jupiterom i Marsom u 12. domu mogu da osete frustraciju, jer u ovoj oblasti života Mars ne može da se ispolji. Može doneti neke sakrivene žudnje, može da potiskuje bes i da blokira neke akcije. Što nije baš sasvim prijatno, znate. Sada, ako je pravilno shvaćen, Jupiter ovde donosi veru i smisao u život. Znači, tu Jupiter čoveka umiruje da, ako, da kao neke stvari ti ne uspevaju, moraš da ih pustiš, ali je sasvim okej. Okay. Tako to treba da bude. Znate, to šapuće Jupiter. Ali Mars i Jupiter tamo mogu da utiču da čovek gubi živce i da nepotrebno pokušava da ubrza neke unutrašnje procese koje nije moguće ubrzati. Blizancima će ovaj aspekt biti u 11. domu. Moguće su svađe sa prijateljima ili možda aktivno učešće u nekoj zajedničkoj borbi, znači sa drugima. Može biti rad, intenzivan rad na dugogodišnjem projektu i to sa puno entuzijazma. Sa stanovišta astropsihologije, loše integrisana ova energija ovakva kakva je u tom 11. polju, donosi osjećaj da čovek nema šta da da drugima, pa se bori da pokaže da je superiorniji od drugih, što je naravno nepotrebna kompenzacija. Krabama je aktivan 10. dom, što je odlična prilika da se nametnu drugima kao autoriteti ili da se puno angažuju na ostvarenju svojih poslovnih i životnih ciljeva, odnosno da osete da sad čine nešto što će imati uvek smisla u njihovom životu i možda ostati kao njihovo delo. Znate, ima i toga ovde. Međutim, mogući su na drugu stranu i konflikti sa autoritetima ili suprotstavljanje nekim zakonskim odredbama koje je društvo usvojilo. Znači da oni imaju otpor prema nekim normama. Inače, ovo je dobro vreme da se javno pokažu, naravno pod uslovom da su dovoljno sigurni u sebe. Ako su na sceni, ako su glumci ili nekako više vidljivi, ovo će biti vrlo intenzivan period. Lavovima je aktivan 9. dom, mogu učiti sa mnogo entuzijazma i sa puno energije ili tu energiju uložiti u putovanja eventualno ili se angažovati oko nekih događaja gde će biti stalno u kontaktu sa strancima čak i ako ne putuju. Ovo je idealan tranzit za intelektualni angažman i za publikovanje knjiga, nečega. Ne treba se ovde sada plašiti filozofije i dubokih razmišljanja. Mogu slobodno da dele svoje ideje sa drugima, ali ne mogu da teraju druge na silu da prihvate njihovu životnu filozofiju i njihove ideje. To bi bila poruka. Znači, sa ovim je moguće čak i suvišno moralisanje. Devicama se Mars i Jupiter nalaze u 8. polju. Kada Jupiter tamo ostane sam nakon juna i početka jula, mogu očekivati finansijski uspeh ili neku transformaciju kroz odnos sa drugom osobom. Međutim, dok je tamo i Mars, treba svakako da paze da ne donose nagle odluke i da ne rizikuju previše, bilo u finansijama ili na neki drugi način. Ali 8. polje je i oblast Škorpije. I mi znamo što Škorpija znači, jel tako? I tu naravno često i prihvatamo rizike kroz ovu oblast života, jer imamo potrebu da osetimo izazove i da doživimo nešto što je ekstremno. U negativnom smislu ova konstelacija donosi opsesivnu kontrolu. Vagama je ova konstelacija u 7. polju, što je oblast partnerstva, braka,
ugovora javnog života, znači isto kad se neko pokazuje kroz tokom svoj posao i na neki drugi način, kroz medije ili na nek, ili nekako drugačije vidljivi, drugi ljudi o njemu znaju. Tako da će možda mnoge vage aktivno učestvovati u javnim događajima ili biti veoma angažovani ako su pravnici, advokati, ili će tu biti velikih sada događaja vezano za bračni i partnerski život. Ovde je veoma bitno pustiti druge da izraze svoje stavove, ali takođe je dobro ne plašiti se inicijative drugih i prihvatiti izazove bez straha od konflikta. U protivnom, ako ne prihvate te izazove, onda će ih ovo odvesti u izolaciju. Škorpijama je aktivna oblast posla, to je šesto polje. Moguće je da će se mnogo energije potrošiti ovde na posao, eventualno na sport ili neke druge aktivnosti i da će škorpionska energija ovde biti sada neiscrpna. Neki će biti možda i vrlo kritični prema sebi ili prema drugima i želeti da se sve što treba da se odradi, odradi brzo, do detalja, što uglavnom, naravno, u životu nije moguće. Dakle, bitno je imati čiste namere i ne plašiti se i ne baviti se preterano detaljima. Strelcima je to oblast petog polja. Možda će deca tražiti od njih da se više angažuju ili će se boriti, eto, za decu, trebaju nam sada neki strelčevi, vidite. Mnogi će osetiti možda da je vreme da se kreativno ispolje drugačije nego ranije ili čak da postanu lideri. Da postanu lideri, gledajte. Sa ovim aspektima se može također roditi ideja strelcima da znaju kako da brzo zarade neki veliki novac, što mogu da čine samo oni koji su vrlo hrabri i zaista vrlo brzi. Jer kad ova energija prođe, to je za već mesec dana, onda ništa od toga, tako. Ako je ova energija statično shvaćena, onda donosi frustracije, jer strelac osjeća da ga drugi ne slušaju i ne dive mu se dovoljno koliko bi hteo. Ali ako je dinamično shvaćena ova energija, onda daje velikodušnost i to tako što će strelčevi biti velikodušni i prema sebi i prema drugima. Jarčevima je ovo oblast doma, porodice, nekretnina i prošlosti, naravno, doma iz odakle potiču. Svaki taj astrološki dom ima jako široku simboliku. Jarčevi će možda smoći snage da odrede nešto vrlo brzo i odlučno u ovoj oblasti. Naravno, veoma je važno da paze da ne povrede članove svoje porodice, jer Mars u četvrtom polju može da bude suviše, kako da to nije njegovo mesto, suviše je tamo jak, agresivan. Četvrto astrološko polje je polje raka, gde su u principu vrlo nežne energije. Ako jarčevi žele da se sele, bit će to sada moguće ako su dovoljno brzi i dovoljno efikasni. Inače, ovo je prilika da nauče kako da stvore osjećaj unutrašnje sigurnosti radeći za porodicu. Ili možda prodajom ili kupovinom nekretnina. Znači, svakako je taj osjećaj unutrašnje neke stabilnosti narušen i može da se to regeneriše ako se obezbede tako da imaju gde da žive ili da njihova porodica osete da je dovoljno zaštićena. Vodolijama je aktivna oblast trećeg polja, tu se Mars dobro osjeća, tako da će možda neke vodolije, da će se puno kretati ili će se baviti sportom, ili će možda puno energije uložiti u komunikaciju i u pisanje. Nije potrebno intenzivno rešavati trivialne stvari ovde sa drugima, niti se svađati, već je mnogo bolje imati malo šire vizije realnosti u kojoj mi živimo sada, slušati tu drugu stranu šta ona ima da kaže i prihvatati stavove drugih čak i kada su možda oni za nas preterano, kako da kažem, jasni, suviše određeni, nedostaje im neka fleksibilnost, na primer. Ribama su planete u drugom polju, sa Marsom tamo pravilo je brzo se zaradi i brzo se gubi, ali Jupiter može pomoći da posao i financije idu uspešno
i da ribe nešto isteknu, što će ih učiniti vrlo radosnim i možda imati neki trajni efekat na njihov život. Kod nekih će se javiti možda i strah od gubitka i osjećaj frustracije što ne znaju u šta da ulože energiju ili novac i da od toga onda imaju posle konkretnu korist. Dinamično shvaćena ova energija omogućava čovjeku da se angažuje ili uloži novac i energiju u nešto što prepoznaje kao vredno. To bi bilo dobro. E sada, dalje tokom ovog videa želim da kažem nešto o Saturnu. Saturn je od 5. juna retrogradni, čime će njegova aktivnost biti zaustavljena i bit će vreme da mi i sada integrišemo ono što smo doživeli od oktobra 2021. godine do sada. Kao što znamo, događaji u Ukrajini su izbrisali dotadašnju bolest. Od tada nema više bolesti. Do tada je bilo to najsmrtonosnija bolest na svetu, a onda odjednom je nestala, je tako? Da, što mnogo govori o tome, jel te? Šta je u stvari na sceni? Pažnja je sada bila okrenuta na drugu stranu, međutim, strah se i dalje koristio kao sredstvo manipulacije, ali sada, naravno, je to bilo malo drugačije. Kada se u junu Saturn polako zaustavlja iz naše zemaljske perspektive, mi ćemo osjetiti da se nešto u svetu menja, posebno od 23. juna pa nadalje. Dalje, od kraja juna i početkom jula, počeće verovatno neki pregovori na najvišem nivou i mi opet možemo očekivati susrete velikih svetskih lidera ili onih koji odlučuju o podeli sveta. Potencijalno, važni pregovori se mogu dogoditi u julu, kada se slegne ova sadašnja prašina, i jul je u principu malo mirniji mesec nego ovi ostali meseci okolo. Mi smo puno pričali o Saturnu u Vodoliji, gde se on još uvek nalazi, i o njegovom kvadratu na Uran. O svemu tome ima puno videa na mom YouTube kanalu, kao i video lekcija na mom sajtu. Znamo da nas kroz ograničenja Saturn uči šta je prava sloboda. Međutim, ako ste videli snimke iz Šangaja, reći ćete da je sloboda veoma daleko. Da li za ostali deo sveta spremaju ponovo zatvaranja po tom kineskom modelu, vidjet ćemo, nadajmo se da ne. Ali u svakoj zemlji sveta se radi nešto drugo. I takođe, za razne socijalne grupe imaju druge planove, što je takođe zastrašujuće. Naprimer, u Australiji je podnet predlog zakona da se ljudima zabrani da proizvode sami hranu. U Italiji se uvodi sistem socijalnog bodovanja, kao što je u Kini. U Srbiji se uvode socijalne karte koje treba da vode ka oduzimanju lične imovine i ka pravljenju kasti u društvu i uopšte da ne nabrljamo dalje sve užase, naći ćete se i sami na internetu, šta je moguće naći. I naravno, ako ljudska svest ne želi da zna istinu, onda oni mogu da rade šta god hoće. Oni će verovatno polako, kao i od do sada, po njihovom planu, je tako, oduzimati deo po deo sveta, jednu po jednu ljudsku dušu, jedno po jedno dete, dok ne uzmu sve i ne sprovedu totalno uništenje, jel, to je taj njihov plan i njihova verzija. I mi svakako treba da znamo da se to neće dogoditi, ali je veoma bitno da se oni sami od sebe neće zaustaviti. Oni će svakako ići do kraja, do totalnog uništenja svega na ovoj planeti i do samouništenja. I ovde su prosto na ovoj planeti sada aktivni programi samouništenja. To moramo da znamo da bismo mogli da delujemo. I mi smo sve bliži tom nekom uništenju, jel tako? Jer oni 2022. godine u jesen spremaju najveći pakao koji su mogli do sada da smisli i astrološki gledano nešto će se i dogoditi od toga, koliko toga će biti sprečeno, to ne znam tačno. Sada je naravno osnovno pitanje da li su oni nama i dalje potrebni. Ako su već bili toliko dugo na ovom svetu, onda su verovatno bili ljudstvu potrebni takvi njihovi zlotvori, ali je pitanje da li nam sada i dalje trebaju.
Gledajte, istorija će pamtiti 2020. godinu kao godinu takozvane bolesti, da ne kažemo koje. Ali, astrološki gledano, to je bila godina kraja dosadašnjeg svetskog poretka. Ja sam o tome govorila u svom novom video predavanju, koje je na simboličkom mišljenju i zove se Najvažnije planetarne konstelacije našeg doba, 2008. do 2026. I predavanje vam veoma preporučujem ako hoćete da vidite u stvari šta se dešava, jel tako? Jer ta naša slika na osnovu tih događaja i medija je malo drugačija. Inače, ovim sadašnjim ciklusima sam govorila i u video predavanju koje se zove O putu prevazilaženja zla i duhovnoj obnovi. Isto se nalazi na mom sajtu, tu sam i govorila o tome koji je taj mogući naš put. Elem, Saturn je vladar Plutona u sadašnjem njegovom tranzitu, a 2020. godine Saturn i Pluton su napravili konjunkciju u Jarcu. Bilo je i drugih aspekata koji su značili njihov kraj. Na YouTube-u je video o tome, možete ga pogledati da se podsjetite o čemu smo mi pričali na kraju 2019. godine. Taj video se zove Konjunkcija Saturna i Plutona u Jarcu 2020. trenutak u vremenu. Saturn je planeta ograničenja, karme, to je senka u Jungovoj psihologiji, deo našeg nesvesnog, bilo kolektivnog ili individualnog nesvesnog, koje je prepreka za naš dalji duhovni razvoj i samorealizaciju. Znači, on je prepreka. Mi ne možemo dalje dok ne savladamo energiju Saturna. Iako Saturn predstavlja vreme, iz antičke mitologije saznajemo da on sam vreme i vremenske ograničenja ne prihvata. Da, dakle, iako je jasno da je sada kraj, stari moćnici, sinovi Saturna, slobodno možemo reći, i deca Plutona, oni i dalje sede tamo gde su do sada bili, jer mi kao kolektiv, mi kao ljudi, nismo još uvek sve osvestili što treba da osvestimo, nismo osvestili da nas oni ograničavaju i sprečavaju u daljem razvoju i zato oni još uvek i postoje. Oni i dalje manipulišu, a mnogi čekaju na dalja naređenja. Samo sede i čekaju, tako. Jedina planeta koja može da uništi Saturna je Neptun. Zašto, pitate se? Pazite, uvek kad govorimo o planetama, mi o njima možemo govoriti o njihovim pozitivnim i negativnim efektima. Znači, puno smo pričali o negativnim efektima Neptuna, ali sad o tome ne pričam. Kažem, Neptun jedini uništava Saturna. Zašto? Zato što je to tako i ne može biti drugačije. Ako hoćete to da vidite u svetu u kome živimo, o čemu se radi, šta simboliše te energije, onda Saturn je stena ili kamen, Neptun je more. More, iako je meko, raslojava i ruši kamen koji je tvrd i ne se lomi. Znači, ništa drugo ne lomi stenu, samo Neptun. Polako, polako, polako i slomi, je li tako? U oblasti duhovne astrologije, Saturn je, rekli smo, karma i ograničenje. Neptun je pak duhovni život, vera u Boga i vera u viši smisao. Saturn ograničava, Neptun nema granice. Ni prostorne, ni vremenske. Neptun govori, prepusti se i sve će biti kao što treba. Saturn govori, trebaš da se zatvoriš u okvire svojih zidina, uđi u svoju rupu, i mumlaj tamo šta ti ja kažem, jer izvan ovih zidina je tvoj neprijatelj. Neprijatelja možeš da opljačkaš, to je vrlo tipično za Saturna, ali ne smeš da ga slušaš, jer on će te zavesti. I bla, bla, bla. Znate. Saturn uči svoje podanike kako da uzmu tuđe, političare uči kako da daju novac ljudima, da nauče da otimaju tuđe i tako dalje i tako dalje, znate. Znači, ti koji se sada predstavljaju u svetu kao da su open society, oni su uvek, pamtimo uvek,
closed society. Oni su ti koji se zatvaraju u rupe i u zidine, ali u pervertiranom svetu u kome mi sada živimo, oni naravno pričaju da su ono suprotno. Znači oni stalno pričaju da su suprotno nego što jesu i za nas imaju objašnjenje da smo mi sasvim suprotno od onoga što mi jesmo. Dakle, baš oni su deca Saturna, a ne deca Sunca. Mi smo deca Sunca, mi koji smo velikodušni i imamo otvorenu dušu, a oni su nešto sasvim suprotno, što je što se zatvara, kažnjava i muči i kezi se, pritom cinično, ljudima u facu. Znate, to smo više puta rekli. Saturn se uvek kezi ljudima u facu. I to se toliko već ponavlja da to postaje dosadno. Kad kažemo Saturn ovde, molim vas, mislimo na arhetip koji se nalazi u nama i oko nas, a koji ova planeta samo simbolizuje. Inače, vrlo je opasno podlegnuti mu. Možemo samo da ga osluškujemo, da sa njim vodimo dijalog i da mu se zahvaljujemo što nas uči, makar to bilo kroz teške izazove i padove. Dakle, naša senka su ovi zlikovci. I samo oduhovljenje nas može spasiti. Zašto ljudi slušaju njihove naredbe i vesti, pa da odgovorimo ponovo, zato što ne umeju da slušaju sami sebe, ne znaju ko su i ne veruju sebi. Njihovo unutrašnje jezgro nije jako, jer to unutrašnje jezgro čoveka može da ojača samo sila duha. Novac tu ništa ne pomaže. Ali nadajmo se i vidimo, je li tako, istina se polako pojavljuje, pa se, pretpostavljam, da naravno, ne da pretpostavljam, nego znam, mnoge od toga se ne može večito skrivati. Godine 2020. je bila konjukcija Jupitera i Plutona, a to donosi ogroman novac, na primer. Na takozvanoj bolesti su zaradili ogromne sume novca i oni to uopšte ne kriju. To možete da nađete kako oni o tome pričaju. Cela ta agenda bandita iz Davosa se sprovodi kroz instituciju koja je označena kao zdravstvena i koja generiše ogroman novac. Zato je sve ovo što su do sada radili u stvari bila samo za njih, samo vojna vežba. Njihovi planovi su sasvim sigurno mnogo obimni jer vidite vrlo su uspešni. Mnogi se pitaju zašto je danas svaka bolest označena kao virus, je li tako? Pa zato što je to deo agende. Međutim, nisu im do sada svi ti njihovi virusi uspeli, je li tako? Još ranije su najavljivali novu bolest sa 30% smrtnosti, pa im nije uspelo, vidit ćemo da li će sad ovaj novi pokušaj sprovesti. Kažemo, astrološki gledano, najveći haos se sprema na jesen, o čemu ćemo pričati kasnije nekada. E sada, 21. juna je letnja dugodnevnica. I praznik Vidovdan je deo ovog događaja. Vidovdan se nekada kod Srba slavio 10 do 15 dana, znate, to je bilo u prošlosti. I verovatno je to bio i sada u suštini jeste, po mom mišljenju, najveći srpski praznik. I bog Vid ili Sveti Vid je jedno od najviših božanstava u staroj srpskoj i staroj slovenskoj religiji, a naravno slično božanstvo postoji kod mnogih naroda sveta. Sigurno nije ni slučajno što se najviša katedrala u Pragu zove katedrala Svetog Vita, to je u stvari Vid, je li tako? Zabeleženo je da su Sloveni imali ogroman hram na severu Evrope koji je takođe bio posvećen bogu Vidu koji donosi sozercanje, odnosno viđenje. Dugodnevnica je slavljena kod svih naroda kao izuzetan događaj, je li tako? Kada je dan dug i sunce jako, sve se vidi. Ništa se ne može više sakriti. Iz mitologije znamo da solarna božanstva sve znaju i vide i da stalno otkrivaju tajne, bilo ljubavnika, bilo nekih drugih. Vidovdan donosi radost i oslobađanje, jer istina želi da mi nju vidimo. Istina oslobađa od straha i jača duh čoveka, čini čoveka ispunjenijim. I sami znate da ste nekad nosili neku tajnu ili sramotu, niste to mogli da kažete i onda kad ste to obelodanili, vama je bilo mnogo lakše, čak ste se posle i smejali s drugima i pitali se, pa zašto to niste ranije učinili? Mi ne vidimo samo očima, mi vidimo i unutrašnjim okom
ili srcem ako hoćete. Tako da sve možemo videti čak i kada je sve sakriveno od naših očiju, ako uložimo napor. Kinezi kažu wo xin li zhi dao. To znači na srpskom vidim srcem. Znači, kad to Kinezi kažu, onda znači da oni znaju neki udrži glas, kao da je video na filmu, tako dobro to zna. E pa molimo se da istina bude toliko vidljiva da je će već svako videti. Tome će svakako pomoći Jupiter u ovnu, kao i ovaj sunce koje je na nebu, eto, tako jako i svetlo. Što je jače svetlo, to je slabija senka. I kada je sunce jako u nama ili na nebu, duh se otvara i zna sve, jednostavno zna, ne mora ništa da uči, jel tako, ne mora sluša vesti. Svo znanje mu dolazi prirodno. I to je sve za sada. Sve linkove i kontakte preporučujem vam. Pogledajte, naći ćete ih ispod opisa ovog videa na YouTube-u. Ja koristim i druge platforme, ali nisam tamo mnogo aktivna, zato što ne mogu sve da postignem, a ovaj YouTube je još uvek najpopularniji. Ali cenzura raste, tako da ako bude bilo kakvih promena, uvijek ćete naći informacije o svemu na mom sajtu koji se zove, znate, Simboličko mišljenje. Kod mene naravno možete slobodno zakazati lične konsultacije, ako hoćete da popričamo o vama, samo molim vas, pazite, ja se bavim ličnim razvojem, astrološkom psihologijom i duhovnom astrologijom, ne pričam ljudima šta će im se desiti, jer verujem da svako može da se realizuje na mnogo načina, što isključivo zavisi od nivoa svesti i samosvesti. Nova lekcija koju sam vam preporučila, a zove se Najvažnije planetarne konstelacije našeg doba, od 2008. do 2026. će vam sigurno biti zanimljiva. Tu sam malo dala i neki pogled posle 2026. pa eto otprilike da vidite šta možemo očekivati. Ako vam se ovaj video dopao, lajkujte, prijavite se na moj kanal i puno vam hvala unapred. Želim vam sreće, radosti, želim da vidite srcem i neka cveta život na zemlji.